Evo kafićka opijemo pivo. Nokia. I čekaj kupi, ajde gledamo televizor. Дай će kupi! Jao, čeka u tepa! To Nokia, spasilo si muka. Dobra krantija. Ništa ti ne, gledaj, ništa. Idemo dalje. Ajde ti sve. Nokio, dođi kod mene će pijem pivo, ajde. Nokio, da padneš u peti strati, što neće. Gle. Ne tam da ideš, jao, ću do tepa, jao. Nemoj da ideš, jao, kuku. Gdje te ubije, jao, te pa te jao. Nokio, što kad sad nisi spasio?